18, drugari, 18. epizoda, nastavak. Kako može da kaže da bi to nije dete? Svi znamo da si nju usvojila, to je bilo na vestima i to nije tvoje dete. Ha ha, ostavi je, ti glupo terište. Kako je samo mogla? Joj dušo, voli me jednu noga. Ajde, morat ću pokupim isto i Mariju, idem da je odvedem u bolnicu. Sad ću ja tu da popričam sa njima. Ja sve ne mogu da verujem, kako može tako da kažu da nije moje dijete? Pa svima su sad čuli na vesima, su pričali da si ti usvojala od one majke. Što je na psihijatri dijete. Što je čuoš dok se ona ne oporavi. To su sad čuli na vesima i sad, kako su tako bezobrazni. Idem da je odvedem u bolnicu. Ja ću da popričam sa njima. Da li je ovo normalno šta ste uradili? Da li ste vi normalna deca? Da li vi imate mozak u glavi? A? Jel imate vi mozak u glavi ili nemate? Ja ne mogu da verujem, mogla je da polomi glavu. Da li ste vi normalni? Ja se pre njenom majkom rekli da to nije njeno dijete, pa ona je samo uzela dijete da čuva dok se njena prava majka ne oporavi, ali njena psihijatra, znate šta je sve radila? Mučila je, čak je tukla je svaki dan kad je bila beba i morala je da je usvoji. Baš se spriga, to je zaslužila kidara jedna. Vi ste kidara, vi ste kidare. Nisu njih dve, oni su dobra deca, a vi ste mali đavoli. Baš je briga, mi smo kraljice i carevi. E pa niste, vi ste đavoli. Đavoli ste, niste kraljice, ni carevi, ni carice, ni ništa od toga. Vi ste jedni obični đavoli od dece. E, eto šta ste. Pogledaj šta ste uradili. Vi stvarno niste normalni. Zato što su ta zaslužena, zato što su glupe, oni su kokoške, očupane kokoške. Ja ne mogu da verujem kako vas su vas roditelji vas pitali, ja stvarno ne mogu da verujem. Treba da popričam ovo sa vašim roditeljem pa da vidim što će vaši roditelji da kaže na ovo. Stvarno ne mogu da verujem. Kako se tako ponašate? Jasmina je samo htjela da pomogne tom detetu, iako nije njeno dete, ali ga voli kao da jeste. Ali će svakako joj čuva to dete dok se njena prava majka ne oporavi. Zar vi ne bi se tu učili tako dobro delo nekoj ženi? Ne, nikad ja ne bi čula neko tuđe dete. Vi ništa ne kapirate, vi ste totalno loša deca. Pa da, sigurno imate loše roditelji, sad moraju i deca budu loši. Što da se kaže? Vi stvarno niste normalna deca. Evo sada pogledamo šta se desilo sa Mašom. Ajde polako, jako me boli noga. Ajde, sad ćemo polako. Šta se desilo? Ovako. Čekaj, tu budi pario. Ja ću biti sa Mašom. Sad i tu. Šta se desilo? Pa drugari iz vrtića su je pretukli. I povukli su i onda je udarila nogu i mislim da je udarila i glavu, tako mi vaspitačica rekla. Okej, mi ćemo sad da je vodimo na skener, da skeniramo šta tačno je polomljena, da li je cijela noga polomljena i glava, kao što je to rekla vaspitačica. Ajde, dođe vamo. Sad ćemo mi da vidimo. Joj je cijela noga polomljena. Cijela noga. Da, i... I malo joj ode glava isto polomljena, ali cijela noga je polomljena. Hajde doći vamo. Tu ćemo isto. Da, cijela noga polomljena i malo joj ode glava. E sad će nam trebati doktor. Zašto? Da bi doktor izvadio krv. I jao, jel mora? Evo me, ja sam doktor. Jaoj, ajde dođe vamo. Jaoj. Jel mora? Pa mora. Ajde, sad da bučimo rano djelo. Ajde, neće mi ništa boleti, ali se neki budu. Mama, jel moram da vadim krv? Pa tako kažu doktor, ljubavi.
Ali ja se najče plaši kad mi te kupadi krv. Hajde, hajde Mašu istraši, ti si jaka devojčica, hajde. Dobro. Boli. Ajde, sad što to vidimo. Da mi da li je sve krv u redu. A ja mislim da je u redu. Sve je u redu. Boli. I gdje sad trebamo da idemo? Idete na dečje odjeljenje i tamo će morati ostati u bolnici da je previju nogu i mislim da će ostati jedan dan u bolnici pa će poslije da bude na kućnoj nezi. Okej, hajde idemo. Okej, mama. Ja u ome boli noga. Hajde, duša. Dušica mala. Joj, ne znam samo kako su mogli tako. Ja ne znam. Ne znam da sam ja toliko skrivala. Ja sam bukala nova. U vrtiću oni su tako bezobrazni bili prema meni. Ajde, sad će sve da im to presudi. Onda vas pitati. Ajde, idemo. Na gori ti ćeš ostati samo jedan dan, pa ćeš poslije biti na kuću nesu. Negu. Ajde. Evo, sili smo na dečje odjeljenje. Što je bilo sa ovom devojčicom? Drugari iz vrtića su je gurnuli i ona je polomila nogu i glavu, to smo bili sad na skeniranju, oni su nam rekli da cijela noga je polomljena i malo je glavu. Ajde, nek se ne vodi, sad ću da je pregledamo. Ajde, sad je tu dušice. Sad ću da je doktorka. A evo me, stigla sam. E, idem ja odamo. Okej. Okay. Šta je se desilo? Drugari iz vrtića su je gurnuli i ona je udarila nogu. Bili smo tamo da skinjeramo i su nam rekli da je polomila cijelu nogu i onako malo glava. Tako su nam rekli. Dobro, sve je dobro, znači da je zavijemo nogu. Tako. I glavu. Evo, stavili smo i glavu, sad ćemo joj damo lijek, da ne osjeća bolove. Evo da imamo grlo. Dobro, tebi grlo nije crveno, sve ti je super. Sad ćeš samo da odmaraš, sad ću da se stavim u ovu sobu. Ovo su tvoje štake, to ćeš da koristiš zbog noge, ovo ćemo oneti, ne znam što ovo treba da bude tu. To će se odjeti tamo. Tu, ne znam što ti radiš tu, nemam pojma. I jednu igračkicu, WTF, ne mogu si skupati. Okej, okay. Jedan, ok, upravo se čuo motor ovdje kod mene. Ako se pitate, ako svi vi čuli. Evo ti jedna igračkica da ti bude bolje. Evo i tvoj ranec tu, ajde, bit će ti bolje. Je ti bolje, dušo? Malo, nego još me boli noga. Jao, dusice, malo. Nego me boli noga i ne znam što sve da radim. Proći će se sve. Ti si jaka devačica i proći će se. Hoćeš neki sokić da ti onamo na onaj aparat tamo? Može. A ti što pojedeš neki sladoled? Da. Ajde, idem da ti kupim sladoled. Jedan sladoled i jedan sokić. Evo ga. Evo ga, sad ću ti otvoriti sladoled. Izvoli. Sad ću ti sipam sokić. Eto, za našu malu Mašu. Hvala, ti si najbolja mama, a ti si najbolja seka. Ajde, i tako su se oni zabavljali i pala je noć i vreme je da Maša ode da spava. Njam. Ej, idu u WC. Ajde, polako uzmi štake. To možeš polako sama. Mogu ja upati, imam štake. Ajde, idu ću ja s tobom. Ajde, polako. Ajde, polako. Ajde. Ja možeš. Ajde. Ajde, otvorimo ruke. Bravo, pa ti si pametna duša.
Ajde, ostavi tu. Čekaj, štakicu tu ostavi. Evo ti tvoja igračka. Ajde, laku noć. Laku noć, mama. Laku noć. Ajde, lepo papaj. Ajde, idemo, doći ćemo sutra kod nje. Ajde, neka spava. Jel zaspala? Zaspala je. Išla je u WC pa sam ju ja malo pomogla i sad tamo spava. Sad ćemo mi da joj damo lijek i da joj priključimo infuziju. Pa ćemo sutra opet da vidimo, da odradimo sav pregled pa će ići na kuću na negu. Važi. Ajde idemo, pa ćemo sutra se vratiti. Sad ću da joj dam lijek. Jedan ovaj i ovaj pa da joj priključim infuziju. Hajde, Mašo, budi se, moraš da popiješ lijek. Hajde, izvini što te sad budim, ali moraš da popiješ lijek. A, što je bilo? Da popiješ ovaj lijek pa da ti priključim infuziju. Evo, sad ću ti donesim infuziju da ti priključim. Evo. Izvoli, priključim infuziju. E, sad spavaj. Duša malo. Biće njoj bolje. Ja, meni će ići u WC. A meni ovdje priključena infuzija. Doktorka! Doktorka! Da, što je bilo? Ide mi iz WC, a meni je priključena infuzija. Sad ću ti skina. Ajde, polako. Sad ću ja da ti pomognem da ideš u WC. Polako. Ajde, polako. Ajde, čekaj da otvorimo WC šolju. Ajde. Sad ću da se očekam tu, da završiš ti. Ajde. I tako uvijek kad ti nešto treba, slovno mene se ovaj šijeća ti pomogne, može? Može. Ajde. Tako. Bravo. Ajde, idemo. Dođi. Ćemo se ovdje štake. Tu neka ti bude na sljedeći put. Evo ti igračkica. Ja sam žedna. Hoću da ti sipam sok. Da. Evo ti. Hoćeš još? Da, još sam jako žedna. Izvoli. Evo ti još malo. Pa da spavaš. Evo ti i banana. Eto. Da te priključim sad infuziju. Ajde, da spavaš. Neka spava. I drugari, to je kraj 13. epizode. A mi se vidimo ovo je kraj 18. epizode, a mi se vidimo u 19. epizodi. Ćao!